Uglavnom, poručila sam neki kaput, zadovoljna sam, konačno radim, jer šta sam radila, skupljala sam pakete. Hello September, hoćemo li tako reći ili ne? U stvari, da li se uopšte osjećate kao da počinje jesen? Ja nikako. I vidim da je sad sve to aktualno nekako kao neke pre-fall kolekcije i svi pričaju jesen, počinje jesen, bar što se tiče društvenih mreža, ali sa temperaturama u našem gradu, koje su 40 stepeni, ja nemam uopšte osjećaj da je septembar, niti da treba da počne jesen, sem to što je ovo prva nedelja od kad smo krenuli u prvi razred. Kažem mi, s obzirom da mislim da će tu biti i toga da se i mi uključimo što se tiče nekih stvaranja radnih navika i učenja, ali nema veze, to su slatke muke. Tako da, septembar, mesec kada se leto završava, ulazimo polako u tu jesen, jako je, kao što rekoh, nemam osjećaj da je ni na pomolu jesen, nije me sprečilo, inače izvinjavam se što pričam ovako kroz nos i što toliko trepćem dok snimam video, zato što imam užasnu alergiju koja uvek kreće u septembru, odnosno krajem avgusta, mislim da je to u pitanju ona ambrozija koja sada je u punom cvetu, tako da, ako trepćem i čudne face pravim, to je da znate da je to zbog te alergije, pijem lekove, ali kao da ništa ne pomaže. I da nastavim, jesen. Da li ste već gledale i čekirale jesenje komade i ako jeste, šta je ono što ćete dokupiti? Moram priznati da ja sam takođe zgrešila i da, poručila sam neke jesenje komade za sebe. Ubacit ću vam ovde da vidite šta sam poručila. Nešto sam poručila iz H&M-a ili H&M-a, da me neki ne isprave. Uglavnom, poručila sam neki kaput, onako kraću varijantu iz njihove Premium Selection dela kolekcije i moram priznati da stvarno imaju super tu neke komade koje sam već čekirala, i džempere, kapute, pantalone, sve stvarno od kvalitetnih materijala. Jedina mana po meni je ta što to ne možete da probate u prodavnici, tako da morate da poručite i onda ukoliko vam ne odgovara da idete kroz onaj njihov proces vraćanja, ali poručila sam iz H&M-a, poručila sam nešto iz Massimo Duttija, poručila sam nešto Jani iz Zare, nešto i sebi sa posljednjih trzaja ovog sniženja, što mislim da će moći da se nosi i tokom jeseni. Ubacujem vam sve poručbine ovde da vidite, zato što to još nije ništa stiglo i tek će stići, ali dok ne stigne, eto čisto da znate na što sam mislila, pa možda da požurite i ulovite neki komad. U svakom slučaju, imam jednu, danas sam htela s vama da podelim nešto drugačije, a to je da nije odeća za nas žene, već za devojčice, pošto znam i verujem da ima i vas koje ste mame i koje me pratite i da se nekako tu sve pronalazimo u ovom sosu što se tiče prvog dana škole i takođe uopšte povratka u školske klupe. Da li obnavljate garderobu svojoj deci onako sezonski ili ne? Meni se desilo da je Jana poprilično izrasla i to najviše se vidi što se tiče obuće, tako da smo ostali gotovo bez patika i sada je bilo vreme da dokupljujem obuću onako brzinski i kad smo kod toga htjela sam da vam pokažem šta sam joj uzela i šta planiram da joj takođe još dokupim. Prvo su tu naravno Adidas Samba. Ona je htjela nekako da ima te iste patike kao i ja i meni, moram priznati, se sviđa ta ideja mini mi, da ima i ona oba patičice. Uzela sam ih u bazu, imaju ih trenutno, ja mislim, u gotovo svim veličinama, tako da znate. Najbolje bi bilo da ih deca probaju, s obzirom da su Adidas veličine onako specifične. Ove patičice su nešto što je čeka da nosi ove jeseni. Ne nosi ih još uvek zato što je toliko toplo, tako da i dalje u sandalama, ali Adidas Samba, tada, ima i ona. Druge patike koje sam uzele jesu starke,
Ne znam zašto, ali vjerovatno zato što sam ih ja nosila cijelo svoje detinjstvo i sad još uvek imam neke starke i uvek imam starke, bar jedan par starki imam u svom garderoberu i ona ima tu naviku, odnosno ja sam i prebacila tu naviku, bit ću iskrena, i kupile smo starke, samo što je ovaj put birala ona patike koje želi. Već ih je nosila juče u školu, ali hoću da vam pokažem. U pitanju su ove ovako patikice sa ovim srcima i šta je super kod ovih patika, s obzirom da je duboki model, jeste što one nemaju klasične pertle, već ovaj lastiš, tako da deca uskaču u njih i lako se kopčaju. Ima ih u još nekoliko dezena, ali ovo je bio njen izbor. Ove patikice za još uvek ovo toplo vreme mislim da će super da posluše. I jedne Converse patikice su tu. Moj plan je da je kupim i još jedne Converse starke crne sa onim debljim džonom. Ubacujem vam sliku da vidite na koje mislim. Mislim da su super sad za devojčice i nekako mi se mnogo sviđa kako to izgleda na njima. To je nešto što ću sigurno uzeti i uzela sam i jedne loafersice, odnosno one mokasine sam poručila iz Zare. To je što se tiče obuće za dečicu. Pored ova dva para obuće, ja sam njoj uzela i neke stvari na sniženju za, onako da kažemo, početak škole. Što se tiče back to school outfita, i takođe sam i njoj poručila svašta nešto. H&M ima kolaboraciju sa Reebokom i imaju preslatke stvari za decu. Ja sam poručila Jani i čekam da mi stigne paket i jedva čekam da vam snimim. Ostavit ću vam takođe ovde da vidite o čemu se radi, zato što mislim da se brzo rasprodaje. Mnogo su slatko napravili te kombinacije i baš onako mislim da će super nositi u školu, ali umeđu vremenu za onako sad ove jesenje dane i prelazni period kupila sam joj ovu u Beba Kids haljenicu klasičnu na porugice. Baš mi se svidela onako ta varijanta, onako baš je klasika, mislim da može dobro da ide i na patikice i na baletanke. Šta je super kod ove haljine jeste što je ona i postavljena za taj neki, da kažemo, prelazni period. Ostavljat ću linkove za sve, pa eto da možete da ispratite. Volim Beba Kids, njihove kolekcije, volim i izbor brendova koje imaju za decu. Često posetim njihove prodavnice i uvek pronađem za nju nešto interesantno i lepo. Reserved takođe još uvek ima sniženje i sniženje traje i za žene i muškarce i decu. Što se tiče dece, ja sam njoj napravila jedan paket tu i dokupila sam joj neke stvari. U principu, uglavnom su to suknje i jedna jaknica, ali da pređem na stvar. Kako dolazi jesen, uzela sam joj jednu ovako ovu krem belu suknjicu od ove trikotaže. Suknjica je do kolena i mislim da će joj odlično sada biti u tom prelaznom periodu, pogotovo što nekako zbog te pristojnosti i svega nije baš preporučljivo da nose ultra kratke suknjice, a nije ni zgodno, tako da ova jedna suknjica ovako slatko koja može da se ukombinuje, mislim da je super za devojčice. Takođe, uzela sam joj jednu ovako od ovoga tvida, isto svetlo roze nežnu suknjicu, koja takođe unutra ima i podešavanje za pojas, što je meni vrlo važno, s obzirom da ona ima baš onako mali uzak struk, i ova jedna suknjica nas čeka da se kombinuje sa nekim finim gore maječicama i jaknicom. Ne bi mogla da prođe školska godina, a da nemamo i jednu plisiranu suknjicu, tako da evo je ova bež varijanta. Jedino šta mene brine me ovaj pojas, mislim da će biti malo veći. Planiram da ga nekako suzim, najviše to radim pozadi, tako što napravim neke ušitke ovako i da to može da nosi, jer ona stvarno ima taj jako uzak mali struk i onda nam je sve veliko, a visoka je i uglavnom dužina je odgovara, ali širina oko struka ne. Ali dobro, nije to ni tako loše da je to nešto što će mučiti u životu, svi želimo da imamo tanji struk. E sad, još jednu stvar koju sam uzela za prelazni period i koju nisam prosto mogla da odolim, pogotovo što su sada na sniženju, jeste i ova jedna ovako jaknica
koje mi se mnogo sviđa, može da se nosi na bele pantalone, farmerke, na suknjice, haljenice, ovako teget sa ovim školjkicama, vrlo, vrlo slatko izgleda. Ima i ove super balon rukave koji su dole suženi, sviđa mi se i ukoliko se podvrne rukav, s obzirom da ima ovako drugačiju teksturu, s druge strane može lepo da izgleda. Reserved za decu, obavezno posetite sajt, stvarno imaju fantastičnih stvari na sniženju i odlično je sad trenutak da verovatno još nešto dokupite mališanima za školu, što će im trebati. Ne znam da vam se sviđa da delim ovako i ove outfite za dečicu, s obzirom da, eto, možda ima i vas koje ste mame devojčica kao i ja i da vam je to nekada dobra inspiracija. Pišite u komentaru šta mislite o tome, da li da praktikujem, da pokazujem i šta sam njoj kupila. E sad, ne bi bila ja da nisam već krenula, kao što sam rekla, poručila sam te jesenje stvari, ali sam dokupila i nešto što sam jako dugo želela da uzmem i sada se našlo na rasprodaji. Nije stvar za jesen, mislim možda za neki prelazni period, ali jednostavno sam želela da imam taj komad i kada sam videla da je na rasprodaji, nije mi trebalo dugo da se da ubedim samu sebe da mi je to potrebno i da kupim. Nekako u garderoberu volim da s vremena na vreme, pored onih ovako basic stvari klasičnih, imam i neke komade koji su tako specifični da prosto možete da ih nosite zauvek. I kad mislim zauvek, mislim da stvarno mogu da se nose jako puno, zato što kroj im je klasičan, ali specifični su po svom dizajnu i uvek su onako na neki način statement komad. Takav je slučaj i sa ovim pantalonama. U pitanju su etro pantalone i znam da možda svi sad ne praktikuju ovaj cvetni dezen i kombinaciju boja, ali meni su se one jako svidele i mislim da su neki komad koji da nosite iz godine u godinu i sezonu uvek će biti interesantne i uvek će ovako biti, da kažemo, komad za sebe, tako da jednostavno nisam mogla da ih ne uzmem, pogotovo što je sada bio dobar deal jer su ostali posljednji komadi na Maji Teresi. Ostaviti link, ne znam da li ću uspeti da ih pronađem još uvek, ali eto, što se tiče veličine, ja sam uzela broj 26 i odlično mi stoje. Taman su onako dovoljno uske, a opet prijatne za nošenje i komotne da mogu da se nose i mislim da ću ih sada svakako nositi dok je još uvek ovo toplo vreme i prelazni period, da mogu da ih fino obučem, iznosim i ostavim za sledeću sezonu, ali eto, znam da nije klasičan jesenji komad, ali prosto sam htela da iskoristim dobar deal jer su baš bile snižene. I naravno, šta bi bila ja? Naravno, Shoe Lady. Ja mislim da nije prošao ni jedan video da ja vama nisam pokazala neke cipele. I evo priznaću, juče sam radila neko sređivanje svojih ormara i stvarno sam dosta toga što ne nosim prosledila dalje i poklonila. Tako da, ako ništa, bar sam napravila mesta za nešto novo. Ali sve u svemu, uzela sam jedne mokasine koje zapravo sam htjela da uzem još na proleće, pa nisam i sad za ovaj prelazni period jednostavno sam želela da imam ovako jednu ovu cipelu sa ovom kuvanom gumom od prevrnute kože. Malo je drugačiji model nego od onih džombastih, jako mi se sviđa. Dosta su aktualne sada, ali mislim da su i vrlo nosive. Ove trenutno mokasinice koje vam pokazujem su iz Afrika prodavnice cipela. Oni imaju onako fine, kvalitetne cipele, kožnu obuću. Ovo je nova kolekcija, ostavit ću vam linkove. Uzela sam broj 39. Za jesen, eto i ove mokasine. Jedva čekam da ih obujem, možda čak i danas, mada mislim da je stvarno prevruće i da bi trebalo ipak da sačekam koji dan da se temperatura spusti ispod 37 stepeni. A da, zakazala sam konačno laminaciju obrva, zato sam se i sredila i obukla, odlazim na laminaciju i jedva čekam. Da, nisam vam htjela da vam ostanem dužna, snimila sam vam njenu sobu, odnosno
da vidite kako sam sredila ovaj njen kutak. Mnogo sam oduševljena ovim policama, pogotovo ovim gde možete da dodajete ove komponente iz IKEA. Za sada mislim da je ovaj broj ovih čašica sasvim dovoljan. Eventualno mislim da ću dokupiti jednu tu čašicu da dodam za njene vodene bojice, odnosno za četkice, za vodene bojice i tempere. Mislim da je pun pogodak što se tiče organizacije, pogotovo prostora na zidu, ako vam stoji radni naslonjen na neki zid. Želela bih stvarno da vam se svima zahvalim na onako divnim komentarima koje ste mi ostavile na prethodnom videu i tema knjiga i čitanja mi je već duže vreme na umu, s obzirom da ja baš onako volim dosta da čitam. Dosta vremena provodim čitajući. Jedna od mojih velikih strasti jeste zapravo čitanje i pre nego što sam završila pravni fakultet ja sam studirala srpski jezik i književnost 3 godine, tako da otud i ta pasija prema knjigama. E sad, pošto vam se tema toliko dopala, a i meni se dopada ta tema, ja bih voljela da, u stvari to ću se stvarno potruditi da uradim, da bar jedan video mesečno posvetim čitanju i knjigama koje smo čitali. Mislim da je dobra ideja na YouTube-u, na mom kanalu imate, u stvari to na svim kanalima postoji, zove se to, znam da sam ja tu ostavljala, Community jeste. Znači kad uđete na moj kanal imate opciju da vidite ovaj Home i ostavit ću vam svakako kako možete da uđete na taj community. Dobra stvar je tu, ja mislim, što možemo da ostavljamo komentare i vi i ja, može da se ostavljaju slike i nije bi bilo loše da recimo naš književni klub koji je zainteresovan i kome se dopala tema nekako nastavimo da vodimo upravo na ovom delu mog kanala. Ja ću svakako ostavljati uvek prva neke predloge šta čitati ovog meseca. Čitam od Bakmana, moja baka vam se izvinjava. Mislim da je dobra ideja da delimo iskustva šta čitamo, možemo da napravimo i male recenzije, svako od nas da ostavi svoje utiske u određenoj knjizi. Što se tiče Bakmana, moj predlog je Gospodin Uve, čovjek koji se zvao Uve ili kako već, takođe Čovjek po imenu Uve, jeste, tako se zove knjiga, takođe Uznemireni ljudi, vrlo interesantan njegov roman. Neću video da završim ovde. Što se tiče kafe stanice, ni to nisam zaboravila da vam snimim, fale mi samo još kašičice, dokupila sam gotovo sve, ubacit ću vam i to u ovaj video. Sad odoh da se spremam i da idem na laminaciju obrva, stvarno mi je preko neophodno i javljam vam se svakako još nešto u toku nedelje. Htela sam da idem neke stvari da isprobavam i jedva čekam, delim sa vama sve, vidimo se za koji dan, ćao! Imam one obrve kakve sam želela. Ljudi moji, juče sam htjela da vam snimam se u stvari htjela sam da idem u neki kao shopping jesenji. Međutim, naravno, uvek kada nešto isplanirate, ne bude tako. I onda bolje ne planirati, ali nositi uvek kameru sa sobom. Uglavnom, nisam otišla ni do jedne prodavnice, zapravo nisam stigla ništa od toga da uradim, jer šta sam radila, skupljala sam pakete. Stigla mi je juče poručbina i za Janu Reebok u kolaboraciji sa H&M-om i to sam mislila da vam pokažem u sledećem videu, ali pokazat ću vam sad, zato što mislim da je super da vam odmah sad snimim, jer verujem da će se brzo rasprodati. Juče sam pokupila 2 paketa, mislim da sam kupila cijelu kolekciju za devojčice. Fale mi u stvari nekoliko stvarčica da bi kupila cijelu, uglavnom. Ja sam ugrabila to još dok je bio neki dodatni popust 20%, ali u svakom slučaju cene su više nego ok i jako sam srećna i oduševljena kako izgledaju stvari. Hoću to da vam pokažem i odmah prelazim na stvar. Prvo ću vam pokazati ovo što je najmanje sitničica. Kupila sam i ova 3 para čarapa. Mnogo mi se sviđaju ove čarapice sa ovim
na ovoj borduri ovakvim prugicama. Iskreno budem, ovo me potpuno podsjeća na neki onaj old school fazon, na patike da se nose, recimo od Adidas Samba ili onaj Reebok Classic. Ako nađem da ih uzmem, baš mi je super fazon. Tako da čarapice imaju i strava neke dukolenice za devojčice onako u roze boji, međutim ne znam zašto sam to preskočila. Ne nosi ona to toliko. Ove su čarapice, ono što sam kupila. I prelazim dalje na ostatak. Toliko mi srećan, toliko su mi slatke ove stvari da ne znam, kao da sam kupila sebi, ali mi je stvarno preslatko. Uzela sam joj ovu jaknicu. Ima ovaj amblem pozadi, ona je onaj college fazon, koledžica. Ja obožavam ove jaknice, kako je slatka, jedva čekam da nosi. U svakom slučaju, ovo je kao, mislim, na slickama za dečake, ali to je svakako u onoj dečjoj kolekciji i po meni stvarno ne postoje u nekom uzrastu to dečak, devojčice, nekad su mi te stvari potpuno unisek i super je jaknica. Samo me zanima što je po sastavu, mislim, nije ni važno. Ali, da, polijester. Ok, realno za nošenje do škole, svaki dan, super stvar i laka za pranje i održavanje. Pogledajte koliko je slatak. Ja sam oduševljena. Još od gornjih delova uzela sam joj i ovaj totalno Barbie mali Dux. On je onako tanji i to mi se baš sviđa što može da se nosi i sada kad malo zahladni kao neka jaknica. Znači, ljudi moji, ja sam oduševljena kako je slatko sve. Ovaj duksić. Uz duksića sam uzela donji deo trenerke, bio je gornji, ali gornji mi se činio da će biti predebeo i bila sam u pravu, zato što je donji deo od onog materijala kao neki neopren i onda, evo ga donji deo, pogledajte ovu slatkoću. Mislim, potpuno je sladak, beli, ali ima ovu roze linijicu sa strane i ovako na ovome mu stoji i piše Reebok na gore učkuru. Ljudi moji, ja sam oduševljena. Pogledajte koliko je ovo slatko. Znači, ova trenerkica i ovaj gornji deo je nešto što sam ja onako smislila da nosi u kompletu. Isto me zanima sastav ovoga. Aha, ovo je 80% viskoza i 13% poliamid. Dobar sastav. Iskreno, znači, bit će prijatno za nošenje. Znači, još jedan Dux. Kao što rekao, cijelu sam kolekciju uzela. Ovo mi se mnogo svidala kombinacija kako izgleda na devojčici koja je bila model. Isto je sve s tim tako roze toj varijanti. Baš super izgleda. Uz ovo idu helankice. Pogledajte koliko su slatke helankice. Znači, ova kombinacija je fantastična. Možda su mi falile te roze čarapice. Da onako se nadvoraju dole i patike, baš bi bilo slatko. Ali ove helankice i Dux kao drugi set. Super je što može sve da se nosi i odvojeno, mix and match, što bi rekli. Ali ovo je još jedna kombinacija i poslednja kombinacija. Joj, ljudi, ja sam oduševljena. Inače, ja obožavam ovakve trenerke. Ovo mi je nešto što bi ja nosila. Jeste ova svetlo-siva s ovim napred natpisom. I ima onaj donji deo takođe, koji je vrlo, vrlo sladak. Ovo je isto kao za dečake, međutim, ona je juče probala to kad je došlo i strava stoji. Baš je super, tako da ne znam. Ja kažem, stvarno ne pravim ja tu razliku u dečaci i devojčice. Kakva veze ima, meni se ovo mnogo sviđa. To bi bilo to što se tiče Reebok kolekcije. Jedino što sam ostala da je nisam uzela iz te kolekcije jeste taj beli Dux sa kapuljačom koji je od istog ovog materijala kao donji deo, beli donji deo. Zato što mi se delovao da će biti previše kabast, nekako karut.
što sam i u pravu jer je materijal baš onako specifičan i nisam uzela majice, ni jednu majicu nisam uzela s kratkim rukavima i nisam uzela ni mini suknjicu, ona kao plisirana tenis suknjica, nisam ni to uzela zato što već imam nekoliko takvih suknjica i jednostavno sam to preskočila, a mislim da majice nisam kupila zato što su bile rasprodate u njenoj veličini. Stavljam linkove sve za ove stvari, ja sam oduševljena kako su slatke, prosto da možete ukoliko ste u potrazi za obnovom jesenje garderobe za devojčicu ili dečaka. Čekam da zahladni i da krenem da kada ona krene da nosi sve ove stvari. Kao što rekao, znači juče nisam stigla da ništa odem da vidim. Jedino gde sam uspela da stignem da odem jeste do Dana Home prodavnice u galeriji. Kupila sam i nešto za svoju kuću. Verovatno ste već videli kada sam snimala onako neku dekoraciju po svom stanu da imam onih puno table books, odnosno onih knjiga koje su više onako da kažemo kao ukrasne i više deluju kao neke publikacije za čitanje. Juče sam sebi uzela ovu prvu modnu koju želim da imam, a želim da ih imam više. Uzela sam ovu Chanel. Ova je knjiga o samom brendu, odnosno o samoj Coco Chanel i pravo da vam kažem, super je i za pročitati. Ima tako divne fotografije i izbor fotografija u njoj. Jedva čekam da prvo okrasim moj dom, a druga stvar da malo čitam. Inače, imate još nekoliko izdanja o Chanel erama, a sledeću koju hoću da kupim jeste era Karl Lagerfelda. Takođe, žela bih da uzmem i knjigu o Pradi, Louis Vuittonu i Dioru, tako da ako tražite ove knjige i tražite, uopšte imate mnogo divnih knjiga i o arhitekturi, o kućnoj, odnosno o interijeru, dekoraciji interijera i svemu. Ukoliko tražite takve knjige, prosto svratite do Dana Home i vidjet ćete, imaju ogroman izbor. Sve u svemu, toliko od mene u ovom videu. Ja vas puno pozdravljam, ljubim vas i vidimo se sledeće nedelje.